U dokumentu resornog ministarstva navodi se da će se cena pšenice kretati oko 160 evra po toni, gde će najveće vrednosti dostizati pred žetvu, a najniže u vreme žetve. Procena je zasnovana na pretpostavkama da će rod u svetu ove sezone biti prosečan kao tokom poslednjih 5 godina i da će se u drugom kvartalu ukinuti carine od 100% na srpske proizvode za uvoz na Kosovo. Što se tiče kukuruza, prosečno bi cena bila oko 140 evra po toni. Kada je reč o svinjskom mesu, planirani izvoz u Kinu neće biti realizovan ove godine, a ukoliko se i desi, bit će malog obima zbog visokih transportnih troškova. Tako će cena svinjskog mesa prosječno iznositi oko 167 dinara po kilogramu žive vage u ovoj godini, a govedine oko 223 dinara za kilogram. Bar 180 dinara realna cena da bi mogao seljak da se pokriva. Prasići od 280 do 2, od 250 do 280. Ima i on da preživljava i cena da bude solidna. Znači tu bi se kretala 250 do 280. Otkupna cena maline iznosit će od 0,8 do 1 evra po kilogramu. U januaru ove godine određene kompanije koje imaju delimičnu ugovorenu proizvodnju i prodaju zaključivali su ugovore na avanse od 1,22 evra po kilogramu. Na cenu maline najveći uticaj imaće pad tražnje zamrznute maline u EU koji ima dalji trend pada, što se ogleda u malom broju upita za malinom iz Srbije. Znači, cena na berzi mi u zadnjih 5 godina nikad nije pala. Znači, to postoje i određene dokumentacije i dokaze. A ovo je samo sad, ja još jednom potenciram to, to je samo sad preispitivanje pulsa malinara. Evo, odmah u startu da vam kažem. Znači, ja enormno ulažem u malinjake, blizu 4 hektara imam. Znači, ni jedne sekunde to što je oni ponuđeni, ja neću ni da uđem ni da berem, a odradit ću ih do perfekcije. Borovnica je na nivou prošlogodišnjih cena. Cene na kvantaškim pijacama kretale su se od 400 do 1000 dinara, a u otkupu kod hladnjača išla je od 190 do 300 dinara za kilogram. Sveža šljiva prema procenama ministarstva neće se puno tražiti, ali je s druge strane izvestan povećani trend tražnje zamrznutih plodova. Očekivanja su da će prosječna otkupna cena ovog voća ostati na nivou od 48 do 60 dinara za kilogram. Procena godišnja prosečne cene paprike na domaćem tržištu za narednih godinu dana iznosit će oko 213 dinara po kilogramu, odnosno 1,8 evra. Cena će se kretati u zavisnosti od doba godine od 90 dinara u sezoni do 320 dinara van sezone, a krumpira u proseku oko 50 dinara.